da leči na vrazu tri čoveka. Već upoznali, tako da hajde da krenemo zapravo, krenut ćemo naravno i od ministarke, buduće liderke, tako da šta je ono što bi vas interesovalo? I moje današnje zagovornike, tu je ministarka za evropski interese, da mi se regionalno zapravo Balkana iskoristi ovu priliku u taj prvi red i da nekako prigrabe članstvo možda i pre nego što. Marta 2002. godine u Novom Sadu pre nekoliko nedelja radnici počnu bez jednog jedinog papira, bez jedne jedine dozvole, upotrebe sile naoruženih ljudi kojima ne znamo identitet, znači ne ljudi, ne stotinama ljudi, ne naoruženim huliganima. Znači, cela porodica trpi zato što je nasilnik prvo tukao, a onda odgovarao 21. godine zakona, postojanja zakona, preko 20 godina. Navodnjavanje i odvodnjavanje poljoprivrednog zemljišta koje ne sprovodi. Aktivista pokušava u tome da ih spreči braneći ustav i zakona ove zemlje. Tinjak procesuiranih slučajeva, ostali 5000 i nešto je nestalo.